Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu testiramo bazen koji ste gledali u prošli klip kad smo radili unboxing i ono, montažu pumpanja, ono, smo se zakasali 2 sata da ga napumpamo. U današnjem znači, klipu radimo test. Sad ćemo štistiti u bazen, ja ripnem njega da vidim kako će on da se ponaša i da će drži. To imamo i vesla i dolan zapatos. Pa ništa, krećemo, brate, sve. Ima lepu veličinu, onako golem bazen, pa soko jaga skoro. Ne skoro i veći od mene. E, sad da vidim kako ja da ripnem njega, to baš razmišljam kako ja da se postavim tu. I sad ne znam gde treba da bude dupe da je glava. Evo, ripnem na njega pa šta bude. Nemam pojma, či životom ne znam. Ako se ne preturim, dobro će bude. Gle koliko je stabilan. Čekaj po vode, dođe kao kopno. E sad evo je vesla. A gdje ću njih? Ove držači za vesla. Da ih namontiramo. Treba se znači ugura vesla prvo. Dobre negdje imam gdje. Pa onda ćemo staviti ovo. Ovaj graničnik da nismo padu vesla u more. To je to. To imam da na drugo. Ali na drugo imamo do dva. Evo, trebali smo još malo da ga napumpamo, malo mi mek. Evo, mrze malo da te sad dva sada napumpaju. E sad je veliki izazov ljudi, kako da uripimo bazen da se ne izvrne. Sad ćemo gledati. To je to, vesla su postavljena. Daj ti izbacu na ovaj kopno, nego kako se mogu da... Ovdje ne može stojiti, nema šanse. Jebem dija, nisam palio. Ništa, već usednem. Aha. To je dobro, znao što sam se, sad da li se mi izdrži, nemam pojma. Piše 95 kila, ja sam preko 95. E, zajebao sam se, pretpostavio sam se zajebao i zajebao sam se. Ne bi neko, gdje da vestam, bre, ljudi? A znaš što sam se zajebao? Što... Zajebao sam dupe da stavim tamo, pošto tamo više vazduh ima. Ništa moram da rešim sad. Ali kako da se vratim unazad, gdje treba da vestam? A, evo ga. To je to. Ljudka mu vest, pošto malo. Mnogo, bre, zajebano, bre, brati. Ne znam gdje treba veslom, evo ga. A ovdje pa mnogo ima da se pliva, brate, gledaj ima da se. Ništa ja moram se preturim iz ovaj, ne mogu da zađem na luna. Nemam kolu sad, samo nemoj se roknemo. No mem druga čini zađem, znači dupe treba ovamo gdje je na pumbu, znači bukvalno u rifer treba se ide. A kako sad da se... Uripim ja. Nema šanse, brate. Čekaj, odavde. Nego tu se na... Ovaj lada, tu da mi napoj na cilju. To je to. E, sad ravno sedim, sad može se plivati. Čekaj, ovdje da budem još prvi. To je to. Oh. Kako se vesla, čekaj. Ovako. Jeste, nema što. Nema mesto. Lele. Uvijek, cepim, bate za sekundu. Rokam, idemo 220 ljudi. Aj, evo, ovo je drift pod neke ruče, nešto ovo. Ništa ljudi, to je bilo to, hvala što ste gledali. Vidimo se u narednom klipu. Pišite, komentarišite šta hoćete da... Šta hoćete da snimamo dalje, nešto sa bazenima ili bilo šta. I to je bilo to.